Rusko rukovodstvo će načiniti ozbiljnu grešku ako pribegne nasilnim metodama protiv Ukrajine, to je izjavio premijer Velike Britanije Boris Johnson tokom razgovora sa britanskim parlamentarcima. Smatram da bi bila tragična greška da Kreml pomisli da se nešto može dobiti vojnopolitičkim avanturizmom, odgovorio je premijer na pitanje kakvu još vojnu pomoć London može pružiti Varšavi i Kijevu, kako bi pokazao Moskvi ozbiljnost svojih namera, preneo je Sputnik. S tim u vezi, precizirao je da se radi o dve različite stvari. Poljska je NATO članica, ima odgovarajuće bezbednosne garancije, dok Ukrajina nije, a nema ni akcionog plana za njen ulazak u alijansu, objasnio je Johnson. Šta moramo da učinimo da bi svi shvatili cenu pogrešnih procena situacije na granicama, dodao je političar. Johnson je ranije izjavio da razlog što Velika Britanija podržava suverenitet Ukrajine nije zbog toga što želi da bude neprijateljski nastrojen prema Rusiji. Također je apelovao da se ne zaboravi da je upravo ruska krv omogućila pobedu nad nacizmom.